Pa slažem se, definitivno jedan mnogo dobar period mog života, pored toga što si rekao da sam se oženio i da sam se tu malo, kako kažem, formirao, skrasio i to. Mada sam ja u dugogodišnjoj vezi, pa je to bilo i očekivano. A druga stvar što se tiče sezone, da kažem, za mene je bila uspešna, opet si rekao nije bilo trofeja, tako da je smatramo neuspešnom. Veliki broj osvojenih bodova, opet uradili smo neke mnogo dobre stvari i u Evropi. I kao što sam rekao, dobili smo dosta utakmica, ali nismo uzeli trofej, tako da što se tiče toga, dela je naš neuspešna, ali što se tiče mene, da, dao sam i neke golove i bila je jedna od najboljih. Pa, eto, sve si rekao sada, ta dva mala boda. Celokupno da smo uzeli titulu i pored ovoga što smo radili u Evropi, definitivno je bila jedna od najuspešnijih, ali čim ti nedostaje trofej, smatra se neuspešnim. Eto, to je to jedino, taj trofej. A, slažem se, Belgija je bila prošla, desilo se davno, da kažeš, ali ovo, drago mi je mnogo što sam dao go Zvezdi, mislim, nema. Da bira svako od nas na kojoj utakmici bi voleo da postigne go, to bi sigurno bila ta. Tako da sam prezadovoljan zbog toga. Opet, ni tu nismo uspeli da ostvarimo ono što smo hteli, ali dobro, to je fudbal. Igraće se još mnogo utakmica i imat ćemo prilike za popravljanje. Pa da, mislim, vidi to kako je snimljeno i taj prvi utisak je dosta drugačiji od onoga što sam ja hteo da uradim. Slažem se, mislim, mi smo svi, naravno, čestitali, ja prvo sam nekim ljudima se i odatle i družim i privatno i sve. Svakome ponosob sam i čestitao sve i osvajanje, to je sport. Moramo i da gubimo i da dobijamo, ali najvažnije je da budemo u tim nekim stvarima normalni. Jako vajadla veliki rivalitet i sve to stoji, ali moramo da budemo normalni. Prišli smo, čestitali smo, posle toga, ne znam kako, oni možda nisu razumeli sve, ali ekipa je cela je otišla sa terena, jednostavno nije nam bilo da sad da slave ispred nas, da gledamo to slavlje i to. Uradili smo ono što je do nas, čestitali, sačekali smo da ih proglase, aplauz i to je to od nas. Mislim, bilo bi malo i, kako ja kažem, naš ono, neprirodno sa neke strane da mi dok oni slave i to, pošto znamo kako sve stvari stoje ovde, da budemo tu, ali smo se poneli, mislim, na jedan fair način, kao opet ponavljam, svima čestitali, svaki igrač, trener, ma svi smo prošli to, odradili što je za nas, posle toga sam ih poslao, oni su ostali, mi smo svi krenuli, to je sada neka naša stvar, jednostavno je bilo, ako se povlačimo, ako idemo svi, idemo svi, ako ostajemo svi, idemo, ostajemo svi, ništa drugo nije bilo, rekao sam im, cijela ekipa je krenula, krenite i vi, to je to. Samo što je bila malo, razumeš, ja sam iz tunela to pričao, pa je bilo i glasnije i sve, ali ništa ovako nije bilo niti zlonamerno, niti bilo šta drugo. Pa znaš kako to je bio moj put neki. Znaš, ono, došao sam iz dosta manje kluba, dok sam se i privikao i sve. Ovde je prioritet su pobede, trofeje i to. Što u prethodnom klubu u svom nije bilo jednostavno, znaš. I dok sam se privikao i sve, ali posle sve došlo na svoje. S godinama kako prolaze, tu sam i eto. Da, iskreno, sad kad pogledam, možda i jesam. Ali, znaš, ono, morali bi da vidimo, ali pa ništa, mislim, ja sam od uvek, od prvog dana sam bio isti, nisam ništa menjao, uvek dajem sve od sebe i na treningu i na utakmicama. Neki put to može da bude dobro, neki put može da bude loše, ali jednostavno kod mene je uvek 100%. Sada zavisi sve i od protivnika i od dana kakav je, to je sve normalno i oscilacije neke, ali nikad se neću vidjeti na terenu da ne dajem maksimum. Pa bilo je uvek nekih priča, bilo je nečega, ali jednostavno mislim da kako da objasnim, da nije bilo vredno toga da napustim Partizan, eto, tako da kažem. Nije se još pojavila ta ponuda da je vredna toga da napustim ovo ovde. Pa, mislim,
se tiče i šefa, ja sarađivao sa njim ono jednom za reprezentaciju kad smo bili, kad je bila napravljena B selekcija kao ono iz igrači Super lige, pa sam tu malo uhvatio tih jedno koliko smo bili možda 10-15 dana, pa sam uhvatio otprilike ono kako radi i šta traži. To je malo sada sve novo za nas, uigravamo se, pokušavamo, ali nam je doneo neke mnogo pozitivne stvari i mnogo dobre stvari. I trudit ćemo se da to što nam on prikazuje, da to iznesemo na teren, pa će javnost, da kažemo, suditi kako je to i šta je. A što se tiče igrača, to se sve dešava u hodu i dalje se upoznajemo, imamo dosta i mlađih. Neki što su bili tu su otišli, mislim dosta je otišlo, sada to treba nadoknaditi, tako da čekamo, ali to je fudbal, jednostavno nikada ono ne znaš kad se završi sezona, nikada ne znaš ni ko će biti tu, ni šta će biti, ne može ni sve da se poklopi u jednom trenutku. Svi bi najviše volili da možemo da od prvog dana budu svi na okupu i da se zna i da niko neće otići, da niko neće doći i da se uigramo, ali to je jednostavno nemoguće. Tako je, takav je sport i jednostavno u hodu se uigravamo i mislim da će to sve biti dobro. Da, ali to mi je stari novi konkurent, znamo se, ne, Šeha je mnogo, mnogo, mnogo dobar momak, ja ga znam. Odavno, mislim, mlađi od mene i drago mi je što su ga doveli, ja sam pričao i kad je trebao da dođe, ja sam, naravno, na svakoj poziciji trebamo da imamo minimum dva igrača kvalitetna i ko je bolji neka igra, nikad nisam imao problem, ono što pokaže on na terenu, što pokažem ja, trener odluči, trener preseče i to je. Pa da ne bude ono izlizano, naravno, kao to budite, nemam ništa, samo da jednostavno da na ovo su malo, da kažemo, neka teža vremena i treba nam njihova podrška, treba da nam daju vetar u leđa, da budu tu kada je teško, ne kažem da nisu bili, jesu, ali još veći vetar u leđa da nam pomognu i da ako uspemo da ono za što se borimo da to ispunimo.